Kada se organizuje dan škole, onda svi učenici to voli i tome se raduju, ali svakako je za pohvalu ono što organizuju gimnazijalci, vranjski gimnazijalci. Oni će čitavu sedmicu posvetiti svojoj školi i ono što počinje sutra nosi naziv Nedelja škole. O tome će nam danas u jutarnjem programu pričati Katarina Mitić. Dobar dan, dobrodošla u jutarnji program. Marija Aleksić, dobar dan. I Emilija Stiljković, inače zamenica predsjednika učeničkog parlamenta gimnazije Bora Stanković. Dobar dan, Emilija, i tebi. Pa kako ste danas? Dobro. Moje prvo pitanje je bilo, kad ste ušli u studio, da li kasnite danas u školu, rekli ste pa dobro. To znači da ste dobri učenici i da ne brinete zbog toga i da malo zakasnite. Da. E, drago mi je zbog toga, svi ste vi deo učeničkog parlamenta, odnosno đačkog parlamenta, pa ajde malo da pričamo o toj nedelji škole. Kako ste se odlučili na to i čini mi se da je ovo nešto što se događa po prvi put. Da. Nismo čuli ranije za nešto tako. Da, pa od ove godine parlament se prvi put pokrenuo sa tom idejom da organizujemo čitavu nedelju škole koja će biti propraćena nizom aktivnosti, bilo da su sportskog karaktera, zabavnog, kulturno-obrazovnog. Na ideju smo došle tako što smo želele jednostavno da pokažemo da i mi mladi možemo da uradimo nešto kreativno, nešto zanimljivo. I da ima mnogo toga, da to nije, da, dakle, samo ono učenje i upravo, već upravo, da, mnoge druge aktivnosti. I šta će činiti okosnicu tog programa, hoćete da mi kažete? Počinjemo sa otvaranjem nedelje kulturno-obrazovnim talk showom pod nazivom Make Show, koji ćemo raditi na stream. To je sutra od 19 časova u svečanoj sali gimnazije. Bilo bi nam drago ako može da dođe, da ispratimo otvaranje. Zatim subota, to nam je internacionalni dan. Biće, imamo tim ljudi koji je zadužen za to. Imaćemo štandove raspoređene po centru grada, uglavnom na trgu Staniše Stošića. I to će biti kao jedan mini karneval. Biće štandovi sa obeležima zemalja. Jedan štand, na primjer, Francuska, i tako da biće muzika iz te zemlje, onda hrana, odeća, i verovatno će biti veoma zanimljivo. Znači, selit ćete se malo van prostorije škole. Tako je. Dobro, kako biste privukli što veći broj ljudi. A ja se nadam da će to biti tu među njima i budući možda gimnazijalci, ili tako? Da, mi se nadamo. Se tek opredeljuju da upišu neku srednju školu, možda to bude baš gimnazija. I mislite da će biti posećeno za vikend? Pa hoće, subota je, ljudi izlaze. A hoće da vaši drugari da se odazovu svemu tome. Da. Obećali su i svi su zainteresovani, ili tako? Dobro, nedelja? Nedelja, za nedelju imamo u planu žurku. To će biti žurka za sve srednjoškolce, tako da ponovo pozivamo sve koji žele da se malo druže sa nama, da se zabave, da dođu. Biće u prostorijama Omladinskog kulturnog centra OKCE i to je od 20 sati. Zatim imamo ponedeljak, tu počinje turnir u malom fudbalu na nivou svih srednjih škola. Već imamo prijavljene timove za turnir i tako da biće jedno takmičenje, se družimo malo, da vidimo ko bolje igra fudbal, tako da biće neke nagrade i tako da. Dobro, ja verujem da će momci igrati fudbal, vi ćete ih bodriti samo. Dobro, sportski dan ponedeljak, lepo je, utorak. Utorak od 19 sati ide predstava neformalne grupe Školarac, koja je nastala na predlog Kancelarije za mlade pod nazivom Ko je kriv, takođe od 19 časova u svečanoj sali gimnazije. Da, za sredu smo planirali kviz Gimnazijska slagalica, koji će biti od 14 časova. To je zabavni kviz, proverava se znanje opšte kulture, odnosno imamo neke zanimljive igrice. Također će se prijavljivati timovi svih srednjih škola. A za 19 sati je planirana predstava Nije dobro da je čovek sam. Zatim imamo, da, četvrtak. U večernjim časovima biće održano takmičenje u beseništvu. I ovo takmičenje je od ove godine uzima širi karakter, tako da biće na nivou svih srednjih škola, dok je do sada takmičenje u beseništvu bilo samo na nivou gimnazije. Tokom dana imat ćemo akcije. Takođe, tim ljudi koji se bave tim akcijama, raspoređeni štandovi po celom gradu.
i vidjet ćete, imat ćemo neke zanimljive stvari koje možete da, da vidite na tim štandovima. Da. I petak, to je dan škole, centralna priredba, ko zna dva jezika, živi dva života. Takođe će biti u 19 sati. Ko će sve učestvovati u programu? A u programu učestvuju učenici parlament gimnazije, pre svega, zatim svi ostali učenici. Podeljeni smo po timovima. Na taj način jačamo naš timski duh, odnosno grupni rad. Najbolje funkcionišemo. Da. Tako da će učenici učestvovati u svemu tome. Naravno, imamo podršku profesora. Direktor. Uprava škole. Dobro, ja verujem da čitavu ovu organizaciju podržava uprava škole, ali da stoje i neke institucije, čiji osnivač grad Vranje, pomenuli ste i... Kancelariju za mlade. Da, kancelariju, pa onda ovaj omladinski kulturni centar, ili tako? I još neke stvari. Naprimjer, za talk show imamo podršku pozorišta, imat ćemo jednog glumca za gosta. Neću da otkrivam detalje da bude interesantnije. Da. Tako da, zahvaljujemo se svima koji su nam izašli u susret i pomogli nam u čitavoj realizaciji. Da. Dobro, vas tri se tako lepo dopunjujete da ja verujem da će čitava ova priča biti dobra i da svi tamo dobro funkcionišete. Tek kad budete krenuli, onda će se stvari već same odvijati svojim tokom. Je li ima malo treme pred organizaciju svega ovoga? Više straha. Više straha, da. Kako će sve ispati? To je odgovornost. Jeste velika. To je odgovornost, da. Nije strah. Međutim, tu su i ovaj, vaši drugari iz škole da vas podrže i da. Time će treba biti bukvalno oduvana, što biste rekli vi mladi u žargonu. Kako ćete spojiti vaše školske obaveze sa svim ovim? Nije lako sve organizovati. Pa nije lako, ali gledamo da izbalansiramo sve. Da uklopimo i školske obaveze, ali i čitavu organizaciju nedelje škole. Prihvatile smo tu odgovornost, nosimo se s njom. Kada ste izneli vašu ideju, čemu su se najviše obradovali gimnazijalci? Tom turniru, ja mislim. Muški da je populacija ili i ženski. Zbog susreta. Zbog susreta, da. Turniru. I kvizu gimnazijska slagalica koji je u sredu. I za to su se dosta obradovali jer tu će učestvovati i druge škole i to će biti zaista jedno susretanje svih škola. I svih djaka njimljivo druže. Da. Ja vidim da ste vi srećni zbog svega ovoga što vas očekuje već od sutra, a mi ćemo se evo potruditi medijski koliko budemo mogli da nešto toga ispratimo. Pa nadamo se. Pošto sve ovo jako lepo zvuči, onda se radujemo druženju sa vama, da se malo podmladimo sa vama zajedno. E dobro, pozdravite sve tamo, pa puno uspeha u organizaciji, u petak, dan škole, ja obećam da ćemo se svakako vidjeti. Hvala što ste bili gošće jutarnjeg programa. Hvala i vama. Mlade dame, a mi nastavljamo dalje sa jutarnjim